jutros je bio zemljotres, zapravo jutros u 4, kažu na medijima. Međutim, mi taj zemljotres nismo osjetili ovdje, uopšte se mi osjećao tako. Mislim, ne znam. S druge strane, mogu da kažem da verujemo da ti zemljotresi obično znače neku prekretnicu. I tako da kažemo, u današnjem tehnološkom dobu teško je verovati da se zemljotresi dešavaju sami po sebi. Da kažemo, to je sve nekakve poruke, verovatno nekakve poruke, šta znam, mislim, da li ovi ljudi ovde, njihovi centri, da kažemo, te vladajuće strukture, verovatno oni to mogu i da razumeju, tako trebalo da mogu, ili možda i ne mogu, ali obično, znači, kada je bilo u Beogradu, kada je bio bombardovanje NATO pakta i to, onda su govorili da su bacali bombe neke koje su prodirale u dubinu duboko i izazivale dubine od 500 metara zemljotrese i Beograd se tresao jednostavno, to je tako bilo i svi su znali da su to zemljotresi koji su izazvani, mislim, nekog određenog intenziteta, niko nije mislio baš da će se sruši ceo grad. Znači, da će to biti neki fatalni zemljotres, mislim, to su sve bili zemljotresi upozorenja. Pre je ovde početkom ovog meseca, verovatno jedno jutro kad je neka kiša padala, jedno jutro je palo nešto kao tako je zasvetlilo i samo jedna eksplozija je bila i nemoguće je bilo definisati da je to jedan jedini udar groma bio, mislim, i baš je bilo nekako tupo i nije ni kao grmljavina, ništa bilo tako, samo jedan jedini udar, jedno svetlo. I tako da je to pitanje šta je to danas, što dakle može da izazove zemljotres. Koja je to tehnologija i šta je to i teško je verovati da je to, da kažemo, slučajno. I onda sa emitovanjem raznih signala i frekvenca, signala na određenim frekvencama koje prodiru kroz brda, šume i planine i rečne doline i kanjone i tako dalje, znači koje mogu da duboko prodruju unutrašnje zemlje, znači kada se ispituje nešto i ispituje se tlo i tako dalje, znači to se sve zapravo dešava savremenim tehnologijama i uopšte nismo u stanju da razgraničimo s tim to šta je to što je da kažemo slučajno, što je posledica nekih prirodnih procesa unutrašnjosti zemlje, a šta je to što je rezultat jednog određenog, da kažemo, delovanja tehničko-tehnološkog današnjeg centara u svetu, takozvanih centara moći. Tako da, eto, kao zahvatio zemljotres, baš kako to ceo ovaj region, i Bugarsku, i Bosnu, i Hercegovinu, i Crnu Goru, i Hrvatsku, i Albaniju, verovatno Srbiju, i tako dalje, Kosovo, Srbiju. Tako da, eto, mislim da, na primjer, eto, kad je zemljotres u Crnoj Gori bio 79. godine, znači to je u Jugoslaviji, to je neki kraj bio, nekog Titovog poretka, i tako mislim da je to neki kraj bio i da se to zapravo desilo i posle zaista se jeste desilo za ove narode ovde jedna, bila je to prekretnica i jedna, da kažemo, katastrofa, ništa dobro.
Tako da, eto, mislim da je zemljotres u principu neka prekretnica. Uvijek neka prekretnica na neku temu. Sada možda iz svemira, što mi nismo u stanju da detektujemo trenutno, isto tako neki da kažemo signali dolaze koji utiču duboko na ljudsku svest i čovjek, tako da kažem, još uvijek nije svestan šta on ima ugrađeno kao da kažemo sam neki kreator na planeti, šta on ima ugrađeno u svojem umu, u svojoj svesti, posvesti, šta da prepozna, šta da detektuje i tako dalje. Eto, znači, ako nije iz nekih centara moći, obično stvarno zemljotres znači neke prekretnice. Nakon toga se dešavaju neke prekretnice. Ali mislim da pre to može da dolazi iz nekih centara. Ne premisli ovdje na planeti. Eto, taj događaj, znači ljudi danas imaju jedno stanje stvari, sutra ujutru se probude i imaju neko drugo stanje stvari kroz jedno, možda nekih sat vremena, jer nastupa neko drugo stanje stvari. Znači, tako je to. Dakle, čovjek u životu nikada nije ni u čemu siguran i tako dalje. Tako dalje. Toliko za sada. Hvala.